mais um episódio do Grupo Chato. Danas smo tu da pričamo o jednoj jako zanimljivoj, pomalo škakljivoj temi, jer vi ste našli mali manijaci i vi volite te malo škakljive, seksualne, kaksualne teme, ali pre nego što uđemo u te ozbiljne teme, idemo na komentar iz prošle epizode. Nina kaže, šta se smeješ, nema ono ko vas ne voli, uzakrati gotovi. Čak vas gotivi, devojke vaših bivših, aj njihove, najbolje drugarice. Pa to su naši verni gledalci. Tako su, je, ono, tako. Osnova naših pratioca. Da li nas vole i gledaju jer smo im dragi ili zato što smo im nedrage, ne znamo baš, ali svakako, eto, nek gledaju. Hvala vam, like, share, subscribe, devojke, i idemo na epizodu. Danas imamo još jednu divnu, predivnu, seksualnu temu, uzbudljivu, savršenu, a to je očekivanje i realnost kada je u pitanju seks. Mi smo shvatili da mnogi od vas imaju malo iskrivljenu sliku o tome šta je zapravo to. Tako da smo rješili da odagnamo nedoumice. Tako je, i da napokon kažemo šta možete očekivati, šta će se desiti i šta se nikako neće desiti. Nikada. Bez daljeg duženja, idemo. Idemo. Ono čemu mnogi ljudi greše, i žene i muškarci, nema nikakve razlike. I delfini, jer oni uživaju u seksu, tako je. Misle da ukoliko upražnjavate seks, da će se ta druga osoba u vas zaljubiti, da ćete živjeti na proplanku u kućici, da ćete mu roditi šestoro sinova i da se odmah tu rađe neka ljubavna priča, ali prosto to je takav splet okolnosti i sled događaja. Moja vagina, jun. Pa, mislim, ali nije, ljudi, nije. Seks nije nikakav kec u rukavu, nikakva vaša neka, neko oružje kojim ćete vi nekoga privući i natarati ga da se zaljubi u vas, već je to samo logičan splet emocija koji već postoji. Ne možete da budite emociju kod nekoga ili da manipulišete sa nekim tako što ćete ga dovatiti. Mislim, to je jedna potpuna nebuloza. Tako što skinete gaći, kao eto. Da, mislim, ne morate ni da skinete gaći, može to i da. Ali ove, nećemo sada o tim stvarima, to ćemo malo kasnije. Ova, jednostavno i prosto nemojte nikada da računate na seks kao način da nekoga zavedete, da neko ostane sa vama, jer ćete završiti uplakani, bez gaća, razočarani u život. Tako da ne. Danas je taj dan. Koji dan je šta? Pa dan kada ja tebi saopštam da se udem za 6 mjeseci, da želim da mi kume se budu u žutom, da će biti u restoranu, što je restoran na vrhu planine, oni što imaju pogled. Ček, za koga? Šta? Kako? Za Pet. Za Pet, koji je Petra? Za Petra, manko! Sećaš se onog lika što sam ti pričala da se malo vidim s njim ovih dana i to? Su upoznali ona večer, pre 2 dana. Pa da, ali večeras imam praznu gajbu, znaš što to znači? Šta? Ne, šta znači? Biće malo. Što znači za 6 mjeseci, logično, on će mene da zaprosi i tako to. Mislim, ne razumem. Kako će da zaprosi, zašto bi te zaprosio za 6 mjeseci? Pa ćemo spavati danas, ja ovo koliko moram da ti put objašnjavam, spavamo večeras, što znači on će da odlepi kada vidi ovo. Ali to si rekla i za Miloša i za Nimanju i za Arsenije. S njima nisi imala ove pokrete, girl! Aha, ne, znam da je Petar taj, znači okay. Petar je taj. Atmosfera. Kamin, prigušeno svetlo, njegov nežni dodir po vašim bedrima, povetarac koji dopire sa terase, sve to je ta neka zamisao vaša kako će izgledati taj trenutak, e pa to nema nikakve veze sa životom. Naravno da će se svaki normalan dečko potruditi da vi uživate, da to bude lepa atmosfera, malo muzike se radi, a malo neko piše, malo nečega, su malo čiste posteline i tako tih stvari, ali to nikako neće biti on koji ničega bosonog svira za klavirom. Da, Kristijane Greve da, ovoga sveta, zaboravite, ne dolaze helikopterom po vas, ne vode vas u Pariz na večeru i očekuju da ste vi u svilenoj spavačici. Možda dođu u Jugo. Eventualno, ako imate sreće, to prosto ne ide tako. Seks je stvar i atmosfera uopšte koju stvarate vas dvoje. Vi! Vaše energije, vaši pogledi, vaši pokreti. Nije potreban nikakav uvod, razred i zaključak. To se prosto ili desi dobro, ili stvori. Zaključak je potreban, ali o tome da, ćemo o tome kasnije. Dakle, nisu vam potrebne nikakve eksterne stvari. Dovoljni ste vas dvoje, vaše energije i ono što želite da pružite jedno drugome. Tako da prosto, jednostavno, ne ložite se, samo se opustite i uživajte u keksu. Kako se uspućamo? Pa si samo ovde na gredu, e tako, tako, a? A?
ti se dopada, ti se dopada, ma stari maki napravio malo atmosfericu, malo, a? Vidi kako je lepo. Šupa. Nije ovo šupa, ovo je kuća moje babe, bre, šta pričaš tako, pogledaj kako je lepo kamin, malo, malo ovo svetlanca, malo sam sve namestio. Ovo kredom nacrtan kamin. Ne, nije kredom. Kako si ovo u šupi stavio kao dve sveće? Rekao sam ću biti ekskluzivno i fenomenalna atmosfera. Nije šupa, ovo je kuća moje babe, pa jeste fenomenalna atmosfera, kako nije u kući moje babe, mislim, vidiš kamin, vidiš tamo napolju. Vidiš, oni napolju ljudi imaju bazen. Samo pogledaj kako lepo imaju bazen. Mislim, ne bojem, aj mojte samo skini gaće, ja ne mogu više da se trudim. Ajde, ajde, molim te, znači, molim te. Ko na filmu? Ah, ti filmovi. Nebitno da li su romantične komedije ili oni bezobrazni. Oni malo... Filmovi vam daju neku novu percepciju. Vi sada vidite nešto što mislite da treba da iskopirate, jer će onda sve biti baš tako genijalno. Bilo da je romantična komedija gde on skida svoju mokru majicu što je natopio od kiše dok je vama pevao serenado, a vi ga čekate o Avaju svilenoj spavačici. Ili sa njegove strane, pošto je i filmovi vi u halterima sa nekim štikletinama. Sa bičem ga čekate tako, na vratima tako. I jednostavno te stvari morate da ostavite tamo gde jesu. Platnu, jer u realnosti to više izgleda ovako. Vi skidate majicu, ona se zakači za ninđuš, onda pokušavate da iščupate. Onda on ne može da vam otkopča pantalona. Ili brus. Onda shvati da imate hula hopke, šta je šta ovo? Šta sa tim da se radi, još te body? Tako, o tome i da repričamo, gde počinje da se završava, ko će to shvatiti? Šta se tu dešava? Onda vam slučajno laktom stane na kosu, pa vas počupa, pa bude onaj negativni, jao, ne onda vi kao pokušavate da izdominirate, padnete. Sve više je to sve normalnije nego što ono što ste gledali na filmovima. Tako da kada vam se desi peh, samo se lepo nasmijte, nastavite dalje i nemojte da smarite da pokušavate sve izla savršiti, jer verujte mi, nije savršiti. Orgazam! Vrhunac svakog seksa je taj kralj uživanja kome svi pričaju, a to je orgazam. Neki ga imaju stalno, navodno, neki ga imaju nikada, neki, ali žene uglavnom očekuju da će odmah čim vas on dodirne da to bude vatromet, vrištanje, prštanje na sve strane, dahtanje, uživanje u trenutku, ali to je nažalost daleko od realnosti, posebno ako sa nekim spavate prvi, drugi, treći, deseti put. Ne, jeste, ali njih krivite, zato što, tako, mislim, ne možete ih kriviti jer ako ne znate ni vi šta vama prije i šta vas dovodi do tog kraja, kralja i sve jedno, ne mogu tek znati ni oni, a posebno ne za to kratko vreme. Stvari su vrlo jednostavne, neko mora dobro da vas poznaje da bi nakon nekog vremena mogao da zna šta vam prije, šta vam ne prije i kako da vas dovede do vrhunca. Te stvari se uče. Tako je, a to što vi varate sada i što nešto lažirate vas samo garantuje da dug život bez bilo kakvih zabava. Tako da nemojte da lažete, budite ispravni, uzmite mu ruku, stavite gde treba i to je to i onda ćete bude onako kazam. Jo, što si ti nešto refreshovana? Jel vidiš, jel me vidiš, jel me vidiš? Šta si radila? Radim da si neki novi skincare. Ne. Išla si na neku masažu. Si dobila ono masažu što se čeka 3 mjeseca? Nisam. Pa šta si radila? Nešto s kosom si drugačio. Imaš se opuštenija. Pogađi dalje. Sijaš nešto. Da si trudna. Nisam, ali ima veze sa tim. Ima veze sa tim. Čekaj. Uspeo je! Konačno, posle 6 mjeseci čekanja. Pa kako si im objasnila? Pa nije baš on uspeo, mislim, ja sam uzela njegovu ruku i sve sam uradila sam, ali... Vredelo je. Dobro, računa se. Konan, računa se. Bio je tu. Konan Varvarin. Žene uglavnom očekuju od muškarca da preuzme inicijativu, da on bude naš Tarzan, princ na belom konju, Konan Varvarin. Uvek je on spreman, ponosan, ako me razumete. Ima veliki ponos. I veliki ponos. I u celoj toj našoj maštari da će on nas podići, preneti preko praga i baciti. Uzeti kako divlje. Mi zaboravljamo da su i oni ponekad isto kao i mi, pre svega ljudi, a onda ponekad malo i nesigurni, malo zbunjeni. Uplašeni kako ćete vi na nešto da reagujete. Možda se i ne poznajete dovoljno. Tako da i dalje prestanite sa maštarijama i da ih osuđujete zašto nešto nisu tako uradili, nego uživajte u tim njegovim malim nesigurnostima. Niko ne kaže da vi treba da legnete i da čekate da on preuzme inicijativu, to nema veze sa životom.
nemojte očekujete da on bude jak, snažan, važan u svakom trenutku, zato što nekada samo treba da kažete ljubave, uradi mi to i to, i da jednostavno uživate u tome zajedno, jer nikada nemojte da zaboravite da je jak muškarac uz vas samo onda ako ste vi jaka i dobra žena. Tako da ako za večera spremate neki sivu ligu, iskoristite ove naše savete i nemojte da očekujete ništa nerealno, a za sve dobre cigu ligove, živjeli! Živjeli! Ako vam se svidao ovaj video, naravno ostavite nam jedan like, možete i da se šerujete i subscribe-ujete, tako da nemojte biti tako zli. Zapratite nas na ostalim našim društvenim mrežama koje se nalaze dole, a mi se vidimo sljedeći put sa nekom novom temom. Ćao!